Dobrodošli na moj kanal. Ja sam Marta, a ovo je još jedna Lidl kupovina. U pitanju je velika kupovina gde sam potrošila skoro 11.000 dinara, ali sam kupila dosta toga, puno toga što ću staviti u zamrzivač i nadam se da više od dve nedelje neću morati u prodavnicu, osim do lokalne pekare po hleb i eventualno po nešto voća i povrća kada ostanemo bez toga. Ja kod kuće već imam nešto voća i povrća, tako da sve ovo što vidite sada nije sve ono što ćemo jesti naredne dve nedelje, jer prvo ćemo pojesti to što imamo, pa onda jesti ovo što ćete sada videti. Nadam se da vam se sviđa ovaj tip videa i da ćete kliknuti like i pretplatiti se na moj kanal. Idemo! Ove nedelje u Lidlu aktuelna američka nedelja, tako da ću početi od toga. Uzela sam ove panirane kolutiće luka, krompir, ovo je rebrasto sečeni krompir sa nekim začinima, koliko tako sam dobro videla. Ovo su šnicle punjene sirom i čilijem. Ovo smo već jeli, ovo je odlično. Pileći, nisu nageci, uzeli smo i nagece, ali ovo su kao pileće šnicle, nisu šnicle. Belo meso, pohovano belo meso sa kari sosom, koji je ok, ništa spektakularno. Rekla sam već nageci. Uzela sam ove kornete za Aleksu sa vanilom i čokoladom i uzela sam ove, izgledaju kao stopi. Sladoledi sa jagodom su, čini mi se da je on alergičan na jagodu, tako da vidjet ćemo, jedan će probati, ako mu ne bude odgovaralo, prosledit ćemo. Pored toga smo uzeli još i papaline i zaleđeni somun. Ovo sad sve ide odmah u zamrzivač, pa nastavljamo. Nastavljamo sa hranom koju treba da stavimo u frižider. Ovo mi je još ostalo zaleđeno koje ide sada odmah u zamrzivač. A zatim imamo ove voćne, male voćne jogurte. Aleksa kaže puding i već je uzeo jedan od jagode. Vidjet ćemo kako će reagovati, da ga podmitim, da bude miran. Zatim smo uzeli mocarele, dve, pavlaku jednu, milaram, grčki jogurt, adriatico sir koji je odličan i uzeli smo ovčiji sir u salamuri, ako sam dobro pročitala. Zatim smo uzeli pečenu šunku i sremsku kobasicu, ona je sada na akciji 85 dinara, ovo je 130 na primjer, ovo nisam jela, probat ćemo, a sremska odlična isto kao i kulen. Pileći file je isto na akciji, uvek ga uzimam kada je na akciji. E, uzeli smo ovo isto iz američke nedelje, Angus burger, uzeli smo dva pakovanja, ima po dva burgera u pakovanju, vidjet ćemo kakvi su. Zatim smo uzeli, ovo je panirano živinsko meso, kao cordon bleu, pileći cordon bleu, ili je, nisam sigurna da li je pileći ili je juneći, pileći cordon bleu. Prošli put smo uzeli šiš, sad smo uzeli banjalučki ćevap i uzeli smo radu. Do sada je nikad nisam spremala, pa ako ima neke savete, zamolila bih vas da napišete u komentarima, prosto da imam neku ideju, mada ću svakako googlati kako se spremala rada. Sada idem sve ovo da sklonim, pa nastavljamo dalje. Sada nastavljamo sa stvarima koje nisu za zamrzivač i hitno za frižider. Ovdje imam jedan meksički hleb. Meksički baget u stvari se zove, ne znam, on je trenutno aktualan, izgleda kao običan baget, ali ima neke semenke i nešto u sebe, nisam pročitala šta tačno, ali delovalo je zanimljivo i on je bio 85 dinara, tako da sigurno da ima i neke semenke. Zatim, ovaj ovdje deo je sve iz američke nedelje, tost i zemljički inače uzimamo, ovog puta zemljički nisu za nas, njih prosleđujemo dalje, ali tost jeste, kao i ove marshmallow penaste kao bombone. Ovo je za Aleksu, hoćemo da mu stavimo nešto piće i da vidimo, da probamo da napravimo neku foru, jer u nekim crtačima je gledao kako se peče marshmallow pa želi da proba. Zatim smo uzeli ovo je prženi luk. Iskreno, ja nemam predstavu šta treba sa ovim da radim, ali pretpostavljam da se koristi kao neki dodatak da se pospe preko neke hrane, ono, kao pospem malo preko, imam sad neke burgere pa ću možda preko njih ili, ne znam, vidjet ćemo, malo ću da izgooglam kako još može da se koristi i inače kako se u Americi koristi ovaj prženi luk.
Zatim smo uzeli ovaj kao američki sem. Uzeli smo krastavčiće, ali ovo su već sečeni krastavčići. Ovo je miks za američke palačinke i ovo su dva neka, ja sam mislila da je čips jer je prevedeno kao čips, ali mi već na kesici nije izgledalo kao čips, pa otvorila sam jedan. Ovo je u stvari kao neki smoki, ali je malo drugačijeg ukusa, ima Carolina style i Kansas style. Ovaj Carolina style je ljutkasto sladak. Ništa spektakularno, ok je, ali ja ga neću jesti, verovatno će ga jesti Aleksa i Milan ili ako nam dođu neki gosti, možda otvorimo da poslužimo. Zatim sam uzela čaj, ovo je grape i smokva. Nije vreme za čajeve, ali njemu je rok do 2022. tako da neće se baciti, a nisam do sada viđala pa sam morala da uzmem jer ko gleda ove holove zna da obožavam čajeve. Jedna pavlaka za kuvanje, kukuruz naravno za Aleksu, pošto kada neće ništa da jede, daj mu kukuruz i znaš da će dete nešto jelo. Uzela sam ove dve vode, da držat ću ih u frišteru, pa kada negdje idemo da mogu da ponesem da imam vodu za Aleksu. I ova voda je bila iz frižidera, trebalo je da je popijem uz put, ali sam je stavila u gepeku kesu i na kraju je nismo ni popili, tako da i ona ide u frižider da bude hladna kada bude zatrebala. Zatim šargarepa, beli luk. Ovo je crni luk, ovo je crveni mladi krompir, pasulj gradištanac je na akciji, tako da sam njega uzela, u posljednje vreme samo gradištanac kupujemo, jako nam se sviđa. Zatim imamo, ovo je isto neki paradajz koji je bio na akciji, i običan paradajz, i kruške, kao i paprika babura. Uzela sam dva paketa vlažnih maramica, ove sam prvi put vidjela pa sam uzela da probam, a ove smo već uzimali i sasvim su solidne. Četkice za zube, toalet papir koji je isto na akciji, nije nešto spektakularno velika rolna, ali mu je bila baš dobra cijena pa vidjet ćemo. Svakako potrošit će se koji god daje. I ovo je šort za kupanje sa patrolnim šapama. On je bio 600 ili 700 dinara. Za Aleksu bi trebalo da je ova veličina dobra. Nadam se da mu neće biti velika, pošto je malo mršav. I to bi bilo to. Sa ovim završavam moju veliku Lidl kupovinu. Nadam se da vam se svidio ovaj video i ne zaboravite da ga lajkujete i pretplatite se na moj kanal i hvala vam na gledanju. Sad možete vidjeti kako izgleda ova svinjska šnicla punjena sirom i čilijem iz Lidla. Malo je ljuta, meso je ukusno, punjeno je sa, čini mi se da je ovo čedar, liči mi na čedar i čili, seckana čili paprika pretpostavljam. A ovo su rebrasti komfrići, 600 grama ima i ovo je sve, celu kesu smo ispržili, tako da... Nema nešto puno, mada nema ni malo. Izgleda super i jako je ukusan. Evo ideja kako možete poslužiti zemička iz američke nedelje. Sem, također iz američke nedelje. Ovo je prženi luk. Zatim ide, ovo je do duše pola one šnicle od malo pre. Preko šnicle stavimo... kačkavalj. Ovo je kačkavalj prezidentov cheddar emmentaler. Pocepana je kesa, pa ne znam da li da vam pokazuju, samo da je uhvatim. Samo da uhvatim sam sir. Izvinite što sad ovo traje. Evo ga. Sir. Preko mogu da se stave krastavčići. Ovi krastavčići. Evo su. I od ozgo. Zemička sa... kečapom. Evo, izvolite. Prijetno! Evo kako izgleda ovaj sir koji koristimo. Jako nam se sviđaju, budući planiramo samo njega da kupujemo. Mislim da je bio oko 300 dinara u Rodi. Pre desetak dana smo kupili.